Опа! Квиста! Izvinjam se, neću više ovako se derem u redu. Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme, gdje danas odmaramo od pravdanja imena sa... Šta je ovo? Opa, stelica, može, može, čekaj. Ne! Mogu li i gore. Do sad sam se kurčio s ovim poznavanjem zastava, ali imam mnogo širi spektar skillova koji mi uzdižu socijalni rang u društvu. Glavni gradovi, oblici država. Look how they massacred my boy. I naravno, BDP-ovi, površine, brojevi stanovnika. Pa rekao, aj sad kad je karantin da izmuznem te videe. Danas, pogađamo države po broju stanovnika. Prvo ćemo da radimo ovo top 50 ovako da ih staviš po bilo kom redosledu, čisto malo da se uigramo, a onda radimo da mora da bude po redu. Što misliš da je lako, ali uopšte nije. Lako je ono top 10 dok si ono kao je Kina, Indija, Amerika, ali posle kad dođeš na 40. mjesto da ne znaš da li je Tanzanija, Uganda ili to, tad je pakao. I ne brini, spremam ti jedan jako edukativan video za sljedeću nedelju. Tako da, subscribe, zazvoni mi ga, teraj, ajde. Ali čekaj, Igor, imam ispod 10 ili preko 70 godina. Ne znam kako ovo da nađem na internetu. Znači, gle, svaki jebeni put. Aj ovako. Skloni mi ovaj bookmark, neću da mi ljudi vide šta radim na netu, posle da mi sude. Znači, kucaš google.com, što je nešto što treba po defaultu da ti iskoči, ali nema veze. Ajde kažemo da, ne znam, da ti je telegraf, recimo, na homepage-u. Nemam pojma zašto, ali eto. Top 10 zemalja koji će se prvi izvući iz korone, evo gde je Srbija na spisku oporavaka. Norveška, Danska, Švajcarska, Nemačka, SAD nije u top 10, vidjeli smo šta se tamo dešava. E da, inače pogađamo države po broju stanovnika, tako je, dobro. Znači kucaš google.com, napet prvi korak, kucaš top 50, ne mogu kucam, top 50, countries by population 2019 i čekaj. Mislim, sad sam se i ja zajebal. I onda dodaš i kviz. I iskuči ti ovo, jetpunk.com. Znađi se, nemoj ti sve crtam bre. E, top 50 population start quiz. 5 minuta samo, dobra, aj, znači idemo redom. Kina, Indija, USA, Indonezija, Pakistan. Uuu, ko je to prevazišao Pakistan, šta, Nigerija? Nije Nigerija. Ko je to prevazišao Pakistan, Nigeriju, pa Brazil? Koji bruh moment. Dobro, šta ide onda ispod Nigerije? 168 miliona stanovnika. Meksiko nije. A da, ne mora poreda, onda nije ni bitno. Okej, vratit ćemo se to. Evo je Rusija sa 143, Meksiko 132, Japan 126,7. Šta onda ide? Setio sam za stvari, Bangladeš bre. Bangladesh, to. Onda ovdje ide tipa Etiopija. Egipat. Uuu, između nešto ima, znači Filipines. Može. Šta je ovo? Šta može da bude 90 miliona? Vijetnam. Bravo. Aj sad ćemo malo random, nećemo opet poredu. Idemo Nemačka. Pa i sad već malo onako počinje da bude zgusnuto. Što znači, sad ovo je moja taktika da ću ići po svakom kontinentu po najvećim državama. I tako ne mogu se zeznam. Znači, imali smo Rusiju u Evropi, sad ide Nemačka. Šta imamo još veliko u Evropi? Italija, Ujedinjeno kraljevstvo, Francuska, Ukrajina, Španija, šta još ima ovdje preko 30 miliona, Poljska. Imali smo Nemačku, UK, Francusku, Italiju, Španiju. Što je moći sam nešto zaboravio. Aj, vratit ćemo se. Idemo Azija. Imamo Južnu Koreju. Imamo, šta veliko još tamo imamo? Imali smo Pakistan, Bangladeš, imamo Uzbekistan, koji ima oko 30 miliona. 32, nice. Afganistan, potom imamo Iran, Irak. Saudi Arabija možda, jeste, 34 miliona, Jemen, Jemen na dnu, za malo, šta što ima puno, Sirija nema toliko, smo imali Turki, nismo imali Turki, eto ga, Turki, Tajland, Mijanmar ili ti Burma, zatim, šta ono dole, Malezija, onda, o, možemo i Australija kad smo, ne, nema Australija toliko, nema, Australija 27, za malo, da li oni računaju, nema Tajvan toliko stanovnika, baš sam nešto hiperaktivan danas, uuu, još samo minut i 50, ajoj, ovo ne ide lepo, ajdemo onda sad nasobično, Kanada, Argentina, Peru, Kolombija, Venezuela, aj sad idemo, South Africa, ajoj, tesno, Kenija, Tanzanija, znam da ima puno, Uganda ima dosta, obala Slonovača ima dosta, vada ima 30 nešto, Ivory Coast, nema Brukčine, Dr Kongo, to mi reci, tesno, Maroko, Algerija, Sudan, uuu, još tri,
Joj, sam imali Uganda i jesmo, Ruanda je mala, Mozambiku je, znam da ima oko 30, bravo. Šta još, još dva, Madagaskar, nije. Madagaskar ima 20 i nešto, ne, šta još ostalo? Nešto očigledno, Nepal, bravo, Nepal u Aziji i još jedan od 32 miliona. Main review. Da li tipa tako neki Kamerun nešto, Kamerun nije. Gana imali smo to. Obala Slonovače nije. A šta možda bude, šta ima 31 milijun? Da li je uopšte u Africi? Jaoj, ajmo, čekaj, 5, 4, 3, 2, 1. Nisam uspeo. Angola, brate, da, jeste Angola. 49 od 50, 98%, nije loše, ja da ti kažem, kapica. Također ono na što morate da obratite pažnju je da su barem update-ovani koliko toliko ovi kvizovi, jer jel te, populacije se stalno menjaju, pogotovo u afričkim zemljama, koje se sad tako brzo penju po rangovima, tako da se ovo dosta menja u suštini, ali bože moj, veoma težak kviz. Ali ono što je još teže, top 50 država po populaciji, ali po redu. Malo mi je ovde glupo, zato što ovde u stvari dobiješ hint, znači prvo slovo države, ali iskreno tražio sam i nisam uspio da nađem bez ovog hinta. Verujem mi, čak i s ovim prvim slovom za hint će biti preteško. Tako da, ako smo tamo imali 98%, ovde mora da bude bar 90. Da krenemo, ajmo, start quiz, koliko imamo minute? Isto 5. Jaoj. Kina, Indija, USA, Indonezija, Brazil, Pakistan, Nigerija, moram sad brže, znači da kupim vreme sebi. Rusija, Mehiko, Japan, Etiopija, Filipines? Rekao sam loš reč. Egipat, Vijetnam, DDRC, Turki, a kako ga uvek lašao? Turki, Iran, Germani, Tajland, France, Uganda, ne Uganda bre. E šta je 60 milijona stanovnika i na U? Znači nije Uganda, nije Ukrajina, to je malo. UK, da, UK. Šta je onda? Tanzanija, 59 na I. Italija, 57 na S. Da, South Africa. South Africa, Myanmar, dobro. Šta je beše na K sa 50 miliona? Šta je sa 50 miliona na slovo K? Nije Kolumbija, to je sa C. Nije Koreja, treba South. Nije Europa. Kenija, bravo. South Koreja, Kolumbija, Sudan, nije, Spain, Uganda, idemo, Argentina, opa, Ukrajin, opa, šta je veš 42 na A, nije Angola, nego, je li tako, nije Angola, imali smo Argentinu, znači Evropa, nije, Amerike obe nisu, taj gore u Africi, Algerija, Alžir, to, Sudan, na I brzo, Irak, Poland, c, kako sam već zaboravio, brate, igrao sam pre minut. Ok, sad imamo 2 minuta za 12-13 država. Kanada, Angola, kako nije Angola sada? Afganistan, jao i momci, dobit ću srčko od ovoga, majke mi. Malezija, ovo znam, nije naravno, ne znam, ja ništa više ne znam, majke mi, šta je ovdje ako nije me? Mozambik, nije, o, još samo minut, Moroko, please, to, tek smo na 80%. Ajde, brate, dođi mi u glavu. Saudi Arabija? Da. Treba da pogodim 45 od 50 da bi imao 90%, a samo 30 sekundi. Peru, kako volim on kako pričam i dođe mi u glavu nekako ipak. Jesmo imali Ugandu, jesmo. Šta još može bude na U? Uzbekistan, ajmo. V, šta je na V? Još dva, ajmo. V, šta je na V? Ne, brate, ne mogu da verujem. Čekaj da vidim šta je. Venezuela, da jebote. Venezuela, Malezija, Angola, Mozambik, Gana, Nepal, Jemen. Ja moram ovo da igram i treći put, ja dok ne stignem 90% nema, 86 je. This beats 95% drugih ljudi. To nije dovoljno dobro. Znači, šta mene muči? Bla, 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 bla. Ovo, ua. Uganda, Argentina, Ukrajina, Alžir. Sudan, Irak, Poljska, Kanada, Afganistan, Maroko, Saudijska Arabija, Peru, Uzbekistan. U stvari, glup sam. To je
Jednostavno je to. Ništa. Aj treća sreća, brate. Ne idemo dok ne rešimo. Ako treba ovaj video će traje sat vremena. Bolje sam ovo radio na streamu, brate, pa onda da ne moram da editujem sve ovo. Idemo opet. Čekaj, Uzbekistan, joj bre, opet neću stići, Uzbekistan, Venezuela, ajmo još jedan za 15 sekundi, mora da možda se setiš, možda kad ne bi pričao. Shut the fuck up. Znam, Malezija, čekaj, Malezija. 45, idemo momci. Nikad se nisam ovako iznervirao sred igrice, pogotovo ovako neke igrice. Ništa, aj sad ću još jednom ovo za svoj ego da probam, neću da vas smanam s time, stavit ću onaj timelapse kao ubrzano, moram jednostavno, moram da probam preko 45, moram probam do 50. I sad kad sam se uvežbao za minut i po sam već prešao 40, znači još malo, ajmo. Može to. Još 3 minuta za 7, možda. Čekaj, možda mogu da probam sve. A moram sad da se skoncentrišem, znači moram da ćutim. Svih 50, svih 50 za 2,5 minute, bre, ej, jeste sam igrao 5 puta, ali barem je 100%. Ja sam ovim prezadovoljan, ja ti kažem sve 4 u vis. Izazivam i vas da probate da mi kažete kako ste prošli. Ništa, nas ste uživali, like, share, subscribe, ostavi neki komentar, zaprati me na Instagramu, također možete da naručiš majice na Instagramu, net, ozbine, donja crta teme, donja crta shop. Možete da doniraš kanalu na Patreonu, ili preko PayPala, ili čak i na Join Dugme, pored subscribe-a. Vidimo se opet baš uskoro na nekoj blejici, pa do tad, pozdrav, aj!